Košarkaši Radničkog pobedom su završili do sada najuspešniju sezonu u ABA ligi. U utakmici poslednjeg 26. kola na parketu Hale Jezero savladali su Crvenu zvezdu sa 80:75, čime su izborili treće mesto u konačnom plasmanu. Kragujevčani su dobro otvorili utakmicu i u 6. minutu poveli sa 13:4, posle čega je usledio tajm-aut trenera Vlade Vukojičića. Usledila je serija od 7 uzastopnih poena crveno-belih, ali su domaći uspeli da sačuvaju prednost koja je u 12. minutu prvi put dosegla dvocifren okvir kada je bilo 27:17. Tih 10 poena razlike Radnički je sačuvao do odlaska na takozvani veliki odmor na koji se otišlo sa rezultatom 43:33. Ipak uzbuđenja su usledila tokom poslednje deonice u kojoj su gosti uspeli da izjednače na 55:55. A nedugo zatim i da pređu u vođstvo, koje je u određenim trenucima iznosilo i 4 poena. Kragujevčani su u finišu susreta bili pribraniji i uspjeli su da preokrenu rezultat i prvi put u ovoj sezoni savladaju Crvenu zvezdu posle 2 prethodna poraza. U Radničkom najefikasniji su bili Vajca 14 i Birčevića 13 poena, uz odličnu igru kapitena Sinoveca u prelomnim trenucima meča. Čestitao bih mojim igračima i svim Kragujevčanima na istorijskom uspehu i osvojenom trećem mestu. Mi smo se tokom cijele nedelje spremali da napravimo korak napred i da ostanemo na tom trećem mestu, jer je to veliki uspeh za naš klub i za naš grad. Zahvalio bih se navijačima koji su došli u ovolikom broju, koji su nas podržali i kako se zove, kad smo imali taj zaostatak od 4 poena razlike u četvrtoj četvrtini, bili su uz nas i uspeli smo da preokrenemo utakmicu i na kraju zasluženo pobedimo. U Crvenoj zvezdi nije bilo Rakokčevića i Radivojevića, tako da je ovaj klub najbolje pojedince imao u Savoviću koji je postigao 19 i Simonoviću koji je ubeležio poen više. Mi smo u ovaj meč ušli dosta oslabljeni, bez Vuka Radivojevića i kapitena Rakokčevića koji su nosioci igre. Minutažu smo dobili mi malo koji smo manje igrali, probali da to, ne znam, da iskoristimo. Nismo igrali dobro nikako u prvom poluvremenu, dosta mekano, mlako, oni su kontrolisali igru i vodili, čini mi se, na kraju poluvremenu 10 razlike, ako se ne varam. Kasnije smo ušli dosta odlučni, ali kad ekipi kao što Radnički date 10 poena na poluvremenu, teško se to stiže, na kraju smo, eto, možda i mogli da izvučemo neki produžetak ili nešto, ali ja sam bacio taj pas bez veze. To je to, čestitao bi im na Final Fouru i ništa, vidimo se, mi igramo protiv njih, tako da vidjet ćemo se u Laktašima. Ova dva tima snage će odmeriti i u polufinalu završnog turnira ABA lige, koji će se u periodu od 25. do 27. aprila održati u Laktašima. Trener Crvene zvezde Vlada Vukojičić još jednom je kategorički odbacio svaku vrstu spekulacija na temu ishoda u poslednjem kolu, kako bi time doprineo, uslovno rečeno, dobijanju lakših protivnika na završnom turniru. Ko nam je više odgovarao? A ne, a zašto taj smešak i zašto to, znači, ko nam je više odgovarao? Pa ne, nije mi jasno, znači, koje su ovo uvrede sve vreme kako mi nekoga puštamo. Ne govorim, znači, samo za vas, nego generalno danima, znači, ja znam Utu i znam mnoge druge trenere i mnoge igrače koji igraju i koji hoće da ostave srce. Mi se, znači, ono, znači, posveđamo na terenu i u svačionici da dobijem utakmicu. Nažalost, nismo je dobili, a ne gledam ko nam je protivnik ili ko bi nam bio protivnik da smo je dobili. Izgubili smo je spletom okolnosti, rekao sam, igramo sa istim timom. Šta će biti za mjesec dana, to niko ne zna, od igrača povreda, možda budemo igrali u još gorem sastavu, u smislu sa više povređenih, možda budemo bili jači, možda se desi isto Radničkom. A ko bi nam odgovarao? Stvarno ne znam ko bi nam odgovarao. Znači, oba tima su dobra. Sa oba tima smo igrali bezbroj utakmica, znači ono zvaničnih, znači ovih, ne znam, jedno, drugo, treće takmičenje, mislim, ja da kažem, ko će da nam odgovara, pa to je sud. Ali stalno je, znači, neko nameštanje, neka priča potura se da li mi ili Radnički. Što se tiče mene i Zvezde, mi nismo birali nikoga, niti možemo to sebi da dozvolimo. A siguran sam da nije ni Radnički, mada da ne govorimo u Mutinu ime, Muta će to sam da kaže šta misli i kako misli. Sa druge strane, Miroslav Nikolić smatra da nije lako pobediti Crvenu zvezdu, čime je samo stavljen pečat na izuzetno uspješnu sezonu, koji su doprinjeli pre svih navijači, ali i kompletno svi ljudi koji su na bilo koji način uključeni u rad kluba. Htio bih prvo da se zahvalim igračima na završenoj sezoni, 17. pobjeda, tako, ako se ne varam, veliki uspjeh za naš klub i da se zahvalim publici koji su nas stvarno tokom svih ovih godina pratili i bili strpljivi da bi napravili rezultat. Klub, uvek što sam govorio,
polako, iz godine u godinu polako sazreva. Imamo dobre sad igrače, imali smo dosta pehova ove godine, povreda, ali opet smo izdržali i napravili jedan veliki rezultat, to je, i imamo jednu sigurnu Evropu, a sada ovo je slag na tortu i ušli smo u Final Four, napravili nam još veći rezultat, nadam se još većem, nećemo se predavati i bilo s kim da igramo. Kao sam najavio ranije, Radnički neće kalkulisati nikad, dok sam bar ja trener, i da se zahvalim svim ljudima koji su i mene istrpili, ja sam težak čovjek, i igračima i publici. Kragujevački tim je ligaški deo u regionalnom takmičenju završio sa skorom od 17 pobjeda i 9 poraza na trećem mestu, sa jednim trijumfom manje u odnosu na drugoplasiranu Crvenu zvezdu. Za srpske klubove sezona se nastavlja na domaćoj sceni, igranjem u Superligi, koja će startovati već u subotu.